Dobro jutro, gledate jutarnji program. Pričat ćemo o zanimljivoj temi, najavili smo. To je boks, Slobodan Bakitanasković, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali. Trenirate, vi ste trener i da. Predsednik ste kluba. Da. Predsednik i trener boksa kluba Bakijano. Klub je osnovan pre godinu dana. Bakijano po vama? Da, po meni. Baki, Bakijano. Pre godinu dana smo krenuli. Sa prijateljima sam se sastao i dogovorili smo se da... A što se toliko čekalo? Pa da nešto napravite svoje? Pa evo, čekalo se da vam kažem, ja sam u boksu 22 godine. I imao sam dobre mentore, bio sam član bokarskog kluba Partizan. I tamo sam se spremao. Ja sam, da vam kažem, ja sam volao taj sport, da se bavio jednim interesantnim poslom koji je bilo 90. godine, radio sam kao profesionalni tjelohranitelj. I tada zbog obima, zbog posla nisam mogao da idem na takmičenje, ali sam uvijek bio na nekom stand-by. Ali sam tada odlučio da se posvetim boksu i da se posvetim da radim kao trener. I to me je nešto vuklo. I imao sam i dobre mentore. Imao sam pokojnog Svetomira Belića, koji me mnogo naučio. Imao sam Dušana Bileusnića, Dragana Dimića i mog trenera koga volim mnogo, Marka Lojpura. I tako sam se odlučio i to je išlo godinama, usavršavao sam se i na kraju smo došli do ovoga. I da ne zaborim Nedžada Nuridinija, mog mentora, koji me je mnogo naučio. Pozdravljamo ga. Zajedničkog prijatelja, sa njim zajedno i delite. Sa Nedžadom zajedno delimo salu. Mi smo klub koji je još pionir, znači tek je krenuo pionir u svemu ovome, još nismo počeli da se takmičimo. Imamo par momaka koje spremamo da stasaju. I radim još neke tehničke stvari, tražimo salu i, što se kaže, nabavljamo opremu onako polako, mic po mic. U ovim teškim vremenima, što se kaže, od naših prihoda. Koliko trenutno ima članova kluba? Klub trenutno ima... I devojke treniraju? Da, kako da ne. Imamo oko 20 članova, imamo tu jedno 5-6 devojaka i tako. Dobro, da se vratimo na telohranitelja, kada ste bili, Jošku ste čuvali, ali tako? Da, unuka Josipa Broza. Tako je, kad je krenuo u politiku, da. A zašto ste ga čuvali, ili ima neki problem, ili on to za, ne daj Bože, da se da, nešto uvijek desi? Uvijek ima nešto za, ne daj Bože. Dobro, nije bilo nekih... Nije nikada. Eto, sa on je čovjek pristojan i ima neki problem. Jeste još nekoga obezbeđivali? Pa još neki biznismeni i tako. Dobro, ste imali neki... Svi su kontroverzni sad. A, dobro, da ih ne pominjemo. A jeste imali neki problem? Nijedan problem nisam imao, tako da sve se to predvidi. Svaka situacija se predvidi unapred, tako da ne može da bude problem. Uvijek ste bili spremni? Uvijek smo bili spremni. Jeste iza njega, ispred njega? Iza njega, uz njega, svuda. Jel oni slušaju vas ili... Kako da ne. Morate da sarađujete? Pa moramo da sarađujemo. U svem. Vi ste bili ste u ringu, ali se nikad niste takmičili. Nikad se nisam takmičio, to je ta neka moja ljubav. Teo sam da se posvetim, to mi je bila želja da postanem trener. I želao sam da predstavim i pokažem ljudima. Velike su predrasude o boksu. I dan danas ja mojim prijateljima pričam. Velike razlike između amaterskog i profesionalnog boksa. Mnogo gledam moje filmove, Rock i tako dalje. Mislim, i to ima svoju neku priču. Je li istina to što mislite? U profesionalnom boksu ima istine. I on je veoma opasan, jer to je showbiz. Znači, tu se vrti sa ogroman novac i tako. Amateri, nažalost, radi iz ljubavi sve. I tu novca nema? Tu para nema, to je samo neka ljubav. Da kažemo, i svaki boks može mnogo da nam da. Teofilo Stevenson je to svojevremeno govorio da je boks nauka. I da ima najlepšu gimnastiku. Vi ako se bavite boksom, vi ćete izgraditi svoje telo. Znači, na najlepši način koji može. Znači, bez tegova, bez ičega. Znači, može... Drugo, boks će vam mnogo dati u životu. Šta će vam dati? Imaćete lep izgled. Drugo, izbacit ćete stres u ovim teškim vremenima kako živimo. Izbacit ćete negativnu energiju. Psihofizičku kondiciju ćete dobiti. Tako da, sve u svemu... Svako ko je krenuo se bavi boksom nikad više nije izišao i velika ekspanzija ženskog boksa kod nas. To je nešto neverovatno. Slobodana, povrede u ringu? Pa povrede u ringu ima, da vam kažem jednu stvar. Povrede ima, ali statistika je rekla ovako. Ne bi se baš svi složili sa vašom tvrdnjom što kažete, ali ima tu i povreda i... U svakom sportu ima povreda. Težih povreda. Slažem se, i na treningu ima povreda. Ako se loše istegnete, možda se povredite kasnije. Ali...
da vam kažem jednu stvar, u boksu ima najmanje povreda. Više ima povreda u rukometu, u fudbalu, u košarci, u mnogim drugim sportovima. Samo kad se uzme statistika, u boksu ima najmanje. Trenirate zajedno sa svojim momcima i devojkama. Da, treniram još, još imam snage. Jer se oni čude pa kažu treneru dokle. Pa oni se čude, još imam, ima jedna stvar, ja želim da imam motivaciju, da im da im pokažem da može i u... Sve vreme trenirate sa njima? Sve vreme treniram sa njima. I ko posustane, vi ili oni? Pa da vam kažem, ja moram da pokažem. Vođa uvijek mora da bude... Nema posustajenja. Nema posustajenja. Koliko traje trening? Trening traje sat i po vremena. Trening bi trebao da traje 2 sata, ali u nemogućnosti ovoj velikoj krizi svi klubovi su svi klubovi su prema svojim mogućnostima zakupljuju salu. Neki uzimaju sat vremena, neki sat i po i tako. Svovremeno dok sam bio, inače bio sam trener u mnogim klubovima. Bokserski klub Ledine, Omladinac, Feniks Bor, u Boru sam bio i sad je nova ekspanzija u vezi boksa. Boks je temelj mnogih drugih sportova, kao MMA, čak je temelj aerobika, jazzercise-a i tako dalje, kickboksa. I u Boru sam se, baš sam se bio ostvario, imam mnogo lepe uspomene. Evo ja ovom prilikom ih sad pozdravljam, Feniks Bor. Šta savjetujete decu? Prime udarac, ali da se trude i da ga ne prime, da ga izbegnu? Pa da ga izbegnu, to je kako je moj pokojni trener govorio, Svetomir Beli, sve ide iz glave. Sve ide iz glave. Boksom jačete motoričke vrednosti, znači mozak vam izuzetno dobro radi. Znači, one kogo se bavio rekreativno boksom, a studirao je fakultet, pre roka ga je završio. Naučno dokazano. Naučno dokazano. Dobro, pripremate se, jel se takmičite, jel nas očekuje neko takmičenje? Pa sad je uskoro. Mi delimo salu sa boksinskim klubom Omladincem i zajedno treniramo i pomogli smo im malo pri zajedničkim trenizima i pripremama. Bilo je državno prvenstvo i bilo je beogradsko prvenstvo. I onda smo s njima smo se spremili tako. Omladinac je tu osvojio, što nam je veoma drago. Mala Snežana, ona je osvojila je zlatnu medalju na beogradskom, na državnom srebrnu. Mali Marko osvojio zlatnu na beogradskom i tako. Sad očekujemo još naš mali, očekujemo ne mogu sad da se setim. Nema veze, pozdravljamo ga. Ophodite se prema njima kao da su vaša deca. Kao da su deca, to je nešto najljepše. Rad sa decom je... Imate takvu i saradnju sa njima. Kako da ne. Deca najbolje to mogu da pokažu. A svi oni koji su zainteresovani, pa i Pazovčani, mogu do Beograda. Kako da ne. Nismo daleko. Nismo i mogu daleko. Da budu članovi vašeg kluba. Kako da ne. Hala sportova na Novom Beogradu. Dobrodošli su. Kako počinje trening? Kada ujutru ustajete? Jeste vi uvek tako hiperaktivni? Uvijek. I dokle mislite da budete hiperaktivni? Pa ja ne znam. Ja bih volio do 100. ali sami ste rekli malo morate sada da spustite loptu. Pa moram malo da se spusti zbog godine. Tako. Trening počinje, svaki boksarski trening počinje sa zagrijavanjem i stezanjem. Zagrijavanje traje, to je dobra priprema, traje oko 40 minuta. Posle toga zavisi, ima tematski rad pripreme, šta se radi se na džaku, radi se vijača, radi se kružni trening i tako. Evo savjet svima onima koji žele da slušaju da je vijača najbolji način. Najbolja stvar. Nema bolje. Nema bolje. Ni preparati, ni čajevi, ni samo vijača i... Samo vijača i... Koliko? Ja preporučujem, najbliži bokserski klub i to je to. Koliko puta da vijaču? Kad god možemo da... Pa kad god možemo, 4-5 rundi po 3 minute i tako, ali malo se istegnuti i tako. Jeste imali ponuda možda da još nekoga obezbeđujete u posljednje vreme, pa ne možete stići okolnosti i više nećete time da se bavite? Sad trenutno radim jednoj firmi za pratnju novca i tako. Dobro, je li bila neka zgodna dama da je tražila da je obezbeđujete da... Dame su uvek pored telohranitelja. Gledali ste Madigate. Dobro. Slobodane, hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Želim vam puno uspeha. Još dugo trenirajte našu decu. Da budu talenti, da budu dobri i neka dođu da mi prenesu utiske, da čujem od njih kakav ste vi trener. Biće mi drago i svaki moj trening i kreće sa verom u pobedu. Ja vas pozdravim. Hvala lepo, na sve najbolje. Hvala lepo.